Mnogi nisu verovali da će Marko Miljković zaista ući u novu sezonu Zadruge. Međutim, to se ipak desilo. Pre samog ulaska Marko je došao u studio kod Dušice Jakovljević kako bi popričali o njegovim očekivanjima. Pre samog komentarisanja Marko je otkrio šta je radio pre samog ulaska. Slavio sam pobedu u Zadruzi 3, samo uvereno je rekao. Da li si se čuo sa Lunom? Jesi li dobio njenu podršku? Jesam, rekla je da je to prava stvar u ovom trenutku, da sve zaokružim, preneo je Marko. Jeste li vi stavili tri tačke? Pitala je Dušica. Neka budu dve tačke, rekao je Marko.